s obzirom na situaciju kakva je, takva je, počeo od bivšeg ratnog okruženja, raspada stare Jugoslavije, radimo onim srčivimo. Sreće da još uvek imamo toliko jaku reprezentaciju koja se ipak još pribojavaju. Naših klubova se pribojavaju možda samo zbog renomea koji imamo, pogotovo zvezdinog renomea. Jer niko nikada nije sa Zvezdom izašao na kraj lako, ni na Marakani, ni u gostinu. A ovo sada je ispalo tako da, recimo, Zvezda protiv jedne Barcelone igrala je koliko mogla, 97. kad je ispala sa onih 3-1, 1-1. Već posle 2000. to je sve bilo treće kolo, kraj. Ali trebalo je možda malo sreće, malo hrabrosti, malo drskosti u ključnim momentima koje Zvezda nije imala. A šta je sa ovim kad je pobedila, kad je osvojila kup? A dobro, to je u našim nacionalnim okvirima. Tako da to i nije bila neka velika... Kad je kup šampiona. A misliš 91. Da. Kažem ti, tada je bila još i stara Jugoslavija, jaka reprezentacija, jaki klubovi, imao se tržište i dobro selektiran i ukomponovan sastav. Uz dozu sreća ono protiv Bayerna sa onom stativom, mora se napomenuti. Što Bayern stativu pogodio? Na 2-2. Ne, na 2-1. Bayern pogađa stativu u 87-8 minutu. Pogađa stativu, golfar sam ispred Stojanovića, lopta ide ka praznoj mrežu, udara u stativu, Efemer trči sa druge strane, od negde se stvara Radinović i šutira loptu u aut, u kornu, u publiku, samo što dalje od gola. I kad to Bayern nije iskoristio, bilo je jasno pitanje vreme će biti kažnjen. I bio je kažnjen u 90. minutu. Koliko je bilo na kraju? 2-2. Augenthaler im dao nadu i slovno uraca kad je izjednačio na 1-1, ali taj isti Augenthaler ih je pokopao. Zato svi kažemo hvala Augentaleru. Te zvezdne utakmice 91. nisu bilo toliko upečatljive, jer Zvezda je tad igrala na rezultat, a ovde je Zvezda igrala da razbije Real, da ga razbije. I razbila ga u prvom poluvremenu. To je u prvo trebalo bude barem jedno 5-6 gola za Zvezdu. 5-6 razlike je trebalo, samo u prvom poluvremenu. Zvezda je demolirala Real. Pored ta 3 gola imala je barem jedno 7-800% šanse, 100%. Real jednostavno nije znao gde se nalazi. Gde su igrali? Na Marakani. 85.000 ljudi. Šta je to? Ovo je najsmešnija emisija koju ima u Srbiji trenutno. Koja? Ovo, najsmešnija. Skupština. Lepo kaže Maja, to je upravo cirkus. U cirkusu pa ne može se da smeješ ovako kao od njih.